Dobro večer, poštovani gledalci. Ja sam, kao mnogi od vas koji ovo gledaju, nazovimo ozbiljnim godinama, i kad se malo vratim nazad, sećam se da je u mom poslu, dakle u novinarstvu, preduslov u štampanim medijima koji su tada bili dominantni, preduslov za tiraž, za čitanost, bilo da imate jake rubrike iz sporta i iz crne hronike. Naravno, i erotika je imala svoj, bila zastupljena, ali na nivou fotografija i tu i tamo neke priče. To pravilo danas ne važi iz više razloga. Pojavila se televizija, pojavila se druga sredstva komunikacije, ali je jedan od tih stubova, sport više ne igra tu gotovo nikakvu ulogu, jer sada možete preko putem mobilnog telefona iste sekunde da vidite rezultat i kako je pao gol ili koš. Međutim, crna hronika je ostala kao značajna i crna hronika dominira u meri da je to više neizdrživo. Što bi neko rekao, krv kaplje sa svake strane nekog lista ili iz kadrova televizije. Ova televizija izbjegava upravo to i kroz filmove i kroz serije. Ostalo vodimo računa da vas ne uznemiravamo, nego da se ovdje osjećate dobro. Danas razgovaramo i o tome, dakle, i o crnim hronikama i crnim stranama našeg života, ali ćemo pokušati da to bude na interesantan način i da iz svega toga nešto i pored saznavanja izvučemo kao korisno. Ako uspemo, mislim da ćemo imati dovoljno vremena za tako nešto, bar da otvorimo nekakve stranice i nekakve prozore za razmišljanje. Radi se o nama, našoj psihi, o vremenu u kojem je postalo, nažalost, normalno da svaki sat vremena slušamo kako je neko nekoga ubio ili kako se ubio, i što je najgore od svega toga, da smo se mi do te mere privikli na to, pa kada čovjek leži na ulici, a ovo ne izmišljam, umjesto da mu pomognemo, da li je ubijen ili je pao zbog bolesti, mi uzimamo mobilni telefon i pravimo takozvani selfie da se vidi taj čovjek koji leži. Gost moj i vaš, sigurno izuzetno kompetentan za ovu temu, je profesor dr. Milan Milić. On je psihijatar i psihoterapeut. Profesor, dobro večer. Dobro večer. Ja sam sad tu otvorio razno raznih tema. Nastojat ćemo da pređemo što više njih, da budemo racionalni, što apsolutno vas ne ograničava. Imamo vremena u smislu elaboracije. Da li postoji nekakav univerzalan odgovor zbog čega je posljednjih godina, ajde da kažem decenije i pol, došlo do te eksplozije, profesore, nasilja, ubistava, samoubistava unutar porodice, unutar određenih društvenih slojeva, pri čemu, i s ovim završavam pitanje, teško da može da funkcioniše objašnjenje da je to uvijek tako nakon rata. Ja nisam baš posleratno dete drugog svjetskog rata, ali znam da posle drugog svjetskog rata jako retke su bile i ubistva i samoubistva, a mnogo veća su stradanja bilo. Da, pa vidite, teško je i više dimenzionalno odgovoriti na to pitanje. Ja mislim da je to, složio bi se s vama, ne bi to bilo posleratno. I ta čuvena priča o raznim posttraumatskim, odnosno onim vijetnamskim sindromima i sve to što može da utiče na našu psihu. Mislim da će prebiti dugogodišnja iscrpljenost onoga što mi zovemo kontrolni mehanizmi. Vidite, sve se tanji. Tanji se i naše telo kako ga trošimo. Koliko ga trošimo, toliko se i haba. Tako se haba i naša duša. Jedan od najvažnijih segmenata to su ti kontrolni mehanizmi. Agresija u nama nije sporan element. Ona je naša potreba. O tome možemo pričati. U kom smislu potreba? Treba razlikovati dva pola agresije. Imate onu, inače je osnova reči agresija, agredi, ići ka nečemu, kretati se. I mi brkamo agresiju, u nju trpamo sve. I destrukciju i onu proaktivnu agresiju. Koja u stvari predstavlja aktivnost. Za sve što vi treba da realizujete u ovom svetu, vi morate pokazati određenu količinu
spremnosti da savlađujete prepreke i to mi ne prepoznajemo kao agresiju. Recimo, ja kažem često mojim pacijentima, dobro, kad treba da napravite salatu od paradajza i krastavaca, imate ga u bašti, šta morate da uradite tom paradajzu i krastavcu? Morate da ga ubijete. Faktički, agresija kojom savlađujemo svakodnevne prepreke u zadovoljenju potreba je instrumentalna, biološki predviđena i ona nam omogućava da živimo. U nekom trenutku ona postaje destruktivna. Kad? Kad se ispostavi ispred nas pretnja koju mi procenjujemo da je savladiva, a pritom je bespravna ili nepravedna. To nije baš isto. I tu često imamo problem da budemo precizni u izražavanju. Jezik se potrošio. U psihologiji, pogotovo u ovom poslu, mi narod kaže, pa tu sve može ovako i onako. Tu oni ništa ne znaju, oni nisu ni pravi doktori i tako dalje. Ja mislim da delom kumujemo i mi, što smo dozvolili da se stvari ne zovu pravim imenom. Između ostalog, to je i tema agresije. Moramo razlikovati te dve forme, a pritom, ono što je još važnije, računati na taj potencijal u čovjeku. Znači, kad god čovjek prepozna da pred njim, u zadovoljenju njegovih potreba, stoji neka prepreka, pretnja, i da ona u našoj proceni, da li je ona objektivna ili ne, to je druga tema, da je neko to napravio bez prava ili da je neka naneta nepravda. Bez pravda je neki fenomen koji se tiče nečega opšteg, neko je stao u red ispred vas, ušao vam je preko reda. On nema prava na to. Ne znam. Neko je, recimo, nije ustupio mesto trudnici, nema moralno pravo na to. Međutim, postoje nepravde. Kad neko lično ima, mi u našoj proceni doživljamo da neko lično hoće da nas povredi, da nam nanese štetu, to je nepravedno. No, svejedno, bilo koja od te dve procene proizvodi te neke agresivne emocije. Najčešće asociramo bes. Međutim, u tom korpusu agresivnih emocija imate i inat, i prkos, i mržnju, imate i ljutnju, ljutnja i bes nisu isto, imate gnev, imate dosta prezir, imate dosta tih miksovanih emocija koje se vrte oko agresije. E sad, zašto pravimo ovaj uvod? Hoću da kažem da je moj utisak da ono što bi najpre moglo definiše ovo stanje u kome se mi nalazimo, gde agresija u suštini postaje društveni, a ne psihološki fenomen, ili da kažemo pre svega sociološki, a manje psihološki, jer psihološki fenomen je onda kad to imamo kao akcidente ili incidente ili retke pojave određenih pojedinaca koji imaju psihološke probleme. Ovo postaje sociološki fenomen, trend, baš tako kao što ste rekli. E sad, po meni, ako vi toliko dugo iscrpljujete ljude, neću reći ni ko ni šta, jednostavno življenje u ovoj zemlji, ono nije od juče zaista iscrpljujuće, gde vi živite u nekom međusvetu, međuzemlja, nema pravila. Sistem je onaj prethodni odavno urušen, ovi nije uspostavljen. U tom nekom ja bih rekao, toj magli ili mulju mora se nekako plivati, a onda ljudi počinju da bivaju haotični, jer nemate sistem vrednosti, nemate utvrđena pravila i onda svi traže nekakva rešenja za svoje probleme. A problemi se nagomilavaju i onda šta se zbiva? Onda imate, naravno, neko mora biti kriv. Krivci, baš zbog onoga što sam vam rekao, u našoj proceni, da bi mi razvili destrukciju, uvijek postoji procena da postoji neki krivac. Kad se taj krivac definiše, a vi nemate kontrolu, onda nastupa agresija. Na sve to, znači s jedne strane imamo jedno društveno propadanje i razvoj, kako bih rekao, tanjenje tih naših mogućnosti da to nezadovoljstvo u nama kontrolišemo, a s druge strane, u tom nejasnom sistemu, vi ne možete da odredite šta je dobro. Šta je sad dobro? Mi vidimo kako prolaze ljudi koji su agresivni. Poruke iz medija, poruke koje imate svaki dan na ulici, poruke koje primamo u međusobnoj komunikaciji, pa eto, on je uspeo zato što je lupio šakom o sto, nogom u vrata, pripretio nekome.
Čak postoji heroji. Postaju heroji, tako je. Vi imate one čuvene filmove, one momke s ulice, žestoki s asfalta, imamo čuvene navijače koji su nekakva moć u senci u ovoj zemlji. Znači, i dalje vi ovde možete ostvariti mnogo benefita silom. Dakle, naš sistem ne sankcioniše, kad kažem sistem, ja mislim na sve. Ne mislim na zakon. Zakon je poslednja instanca. Ja mislim na kulturološki nivo na kome smo mi sad, gde je nasilje i dalje komponenta koja je afirmativna. Budite agresivni, dobit ćete posao, odete u firmu, neku, zapretite direktoru, on se prepadne, ako ste dovoljno agresivni, vi ćete svašta dobiti. Da ne govorimo ovako na ulici, ta neka uobičajena doživljavanja, što ja sam već i pričao o tome, tamo negde ne postoji. Znate, kad vi bivate agresivni u nekoj Švedskoj, oni vas gledaju u čudu. Otprilike, šta se s ovim čovjekom događa? Nešto nije u redu. On kao da, oni ga gledaju kao da nije iz ove dimenzije. Zato što je kod njih odavno kulturološki usvojen model da agresija nema mesta u komunikaciji, da će ona biti sankcionisana, da je društveno nedopuštena, da urušava sistem. To kod nas jako daleko. Profesore, ja nešto, ne nešto malo, nego prilično pratim to što se događa u našoj okolini, između ostaloga i unutar ove teme o kojoj razgovaramo. I mogu, dakle, sa mnogo dokaza u vrlo kratkom vremenu da tvrdim da nije. Vi ste sad otišli prema jednoj vrlo razvijenoj demokratiji i društvu, da oko nas nije takav način društvene komunikacije, nazovimo je na taj način. Dakle, unutar politike, unutar ove moje profesije, van Srbije ne možete naći tu količinu i besa i agresije i uvreda i reči koje se upotrebljavaju. I onda vjerojatno dolazi do prelivanja toga sa tog, nazovi, elitnog nivoa na običan svet, običan narod kojem tu postaje normal i on smatra da je to sasvim prihvatljiv način ponašanja. Ajde da sad vidimo, ne možemo naravno objasniti sve, ali da vidimo šta u takvom društvu i takvim društvima kod ljudi, večna tema i dilema, potiče onaj posljednji korak, a to je samoubistvo. Da li je, a naše društvo je neprekidno, permanentno, već decenijama imamo problem sa ekonomijom i sa opstankom, da li strah od strah za egzistenciju, da li je to temeljni, osnovni strah koji proizvodi druge strahove? Svakako da. Svakako da. Možemo mi o sebi da mislimo jako lepo, da smo mi neka bića ovako posebna, najmilija stvorenja Bogu stvoritelju i tako dalje, da mi imamo mnogo plemenitosti i slično. Međutim, na bazičnom nivou mi smo život koji želi da živi. Mi svi želimo da živimo. Ono što ugrožava život, to nas naravno najviše plaši. Za svih strahova, to je odavno još poznato, školski stoji strah od smrti ili strah od ludila, što je vrsta psihološke smrti. Ali svakako strah od smrti. Egzistencijalne stvari nas dovode pred takve stvari, pred takve procene. I ja mislim da je ovde predugo traje, na to mislim, predugo traju ti egzistencijalni strahovi, mnogo se nesreće nakupilo u ljudima. Ljudi su nesrećni. Odnosno, kad kažem nesrećni, nezadovoljni, a nezadovoljstvo traži krivce i eto besa. A nezadovoljni smo između ostalog, zato što je to sve, kažem, u tom vakumu u kome se nalazimo, mi smo kao neko ko je na korak od nekog rešenja, evo pođemo od te Evropske unije koja treba da bude unazad 10 godina, a neće biti verovatno ni narednih 20, otprilike samo što nismo, sve je tu negde, a vidimo, danas je svet globalno selo, mi vidimo da se tamo negde lepo živi, mi ovde egzistiramo i dalje, iako smo tu negde u Evropi, ja mislim, ovaj problem nije isto biti u nekoj tamo Ugandi ili obali Slonovače, biti u Evropi koja živi 200 godina ispred nas po nekom standardu i tako dalje. Svakako hoću da kažem,
Da se vratim na pitanje o samoubistvu, da to ne pogubimo. Samoubistvo je tema koja psihološki, pa ni filozofski, pa ni biološki nije završena. Jer vidite, mi nemamo samoubistva kod životinja. Teško je objasniti samoubistvo na bilo kom nivou. Ono je prvo formalno logički jedan potpuno neodrživ čin. To vam je, ja kažem, život koji ne želi da živi, to je kao sunce koje ne želi da sija, ili dan ne želi da bude dan. To je prosto stvar po sebi života, on želi da živi. Ima mnogo teorija o tome. Ono što ja verujem, verujem da nemoć, naravno, proizvodi samoubistvo kao rešenje, nemoć da rešimo svoj problem. Kad ne možemo da rešimo problem koji imamo, mi onda uništavamo onoga ko ima problem. Dakle, sebe. To je obračun sa sami sobom. Tako je. Znači, mi uklanjamo sebe kao smetnju. Ako ne mogu ukloniti bol koji me muči, a sve što nas muči je univerzalno gledano, može nam staviti u pojam bola nekog, kad on postane toliki da mi sa njim ne možemo da živimo, mi uklanjamo onoga ko bol osjeća. I to se vraća ka nama. A zato kažem, i samoubistva postaju frekventnija baš u toj nemoći. To vam je jednostavno, to su oni poslednji činovi. Znači, vi kad imate jedan kvalitetan život, nema potrebe za tom destrukcijom. Nema je zaista. Ja kažem, svi ovi ljudi i često pitaju šta su povodi, kako to čovjek koji je bio okej, ništa nije radio, pa ne znam, ubije članove porodice, pa ubije sebe, pa ubije ovo, pa napravi ovo ili ono. Kako je to moguće kad je izgledalo da je sve u redu? Ma nije sve u redu. Nikad, dakle nikad, destrukcija ne nastaje iz zadovoljstva. Zadovoljan čovjek ne pravi takve činove. I to je ono što ja kažem, treba da se, to je društveni fenomen, ogromno nezadovoljstvo, to vam je bure baruta, jer nezadovoljstvo će tražiti izlaz. Izlaz je uvek neka vrsta agresije. Agresije. Da. Zato što mi ne možemo drugačije da prihvatimo, kako da kažem, ako ste vi ovde i činite nešto, ima takvih mnogo ljudi, smatraju da ako su uradili svoj deo posla, recimo, završili su neku školu, rade neki posao, trude se da budu pristojni i nema rešenja i to dovoljno dugo traje, neko za to mora biti kriv. I onda, naravno, nekad stradaju članovi bliže porodice, nekad neki dalje, kažem, kroz vreme, jer to jako dugo traje. To ne može naš sistem da kompenzuje. Profesore, može li agresija drugih ili agresija koja je vidljiva, koja se događa oko nas, da proizvede našu agresiju? Pre 10 godina, samo da dodam ovo, mislim da možda 12 godina, sam napisao jedan tekst, onako bilo to i danas je to vrlo smjelo da neko će reći da je budalasto, gdje sam rekao da kao potpun laik mislim da filmovi u kojima biva ubijeno 20 ljudi sa rezanjem vrata, kopanjem očiju i tako dalje, da proizvode i može da u čoveku otkači to nešto što se otkači, pokrene okidač i da on inače možda ne bi, ali to možda može da mu pokrene, dakle to je nešto što je isključivo vi možete da objasnite i vaša profesija. I čak sam vam vrlo jasno predložio da bar na televizijama sa nacionalnom frekvencijom ne puštaju takve filme do ponoći. To je skočila vrana i jala na mene da ja hoću da zabranim filmove, posebno američke sam ja spomenuo, koji su tu dominantni i po agresiji i po prisustvu, da bilo bolje da radim, ne znam šta, da se ne petljam tu. Jesam li ja tu bar malo u pravu? Dobro, ja, Ratko, vi ste jeretičan čovjek, hoćete da ukažete neke stvari koje ljudi ne vole da čuju. Pa dobro, to je velika mašinerija. Svakako imate i taj uticaj, a psihološki učenje po modelu nije nepoznata stvar. Ona je jedan od važnih momenata kako mi formiramo naše obrasce, kako se mi ponašamo. Često i roditelji imaju taj
problem je da pričaju jedno, rade drugo, naravno deca rade ono što rade roditelji, ne ono što pričaju roditelji. Učenje po modelu je vrlo uticajno na formiranje našeg odnosa prema svetu. Tako da ti filmovi, ta agresija, to je nešto što ima uticaja. Koliko ga ima? Znate, ima i ona narodna izreka i sunce prođe kroz blato pa se ne uprlja. Koliko ga ima, to je diskutabilno. Mislim da kod nas ga ima jer smo mi načeti. Mi smo laka meta, profesor. Laka meta. Lepo ste rekli, laka meta. Ali vidite, filmovi mi i dalje, Amerika je daleko, ajde, gledaju ova deca, klinci, oni to vide na drugi način, naravno, ali svakako imamo jednu distancu. S jedne strane, to je film, dakle, to je neka fikcija, s druge strane, to je tamo neka Amerika, to su neki ljudi, neki glumci koji je igrao ranije u nekom ovom filmu, onom filmu. To na nas utiče tako da možemo donekle napraviti distancu. Što smo kritičniji, naravno, to kvalitetnije. Međutim, kad vi to vidite na televiziji uživo, u reality programima, kad vidite to u skupštini, kad vidite to na ulici, to su stvari gde je nama teško da napravimo distancu. Zato što je to naš svet, to je naše direktno okruženje. To je po meni jednako opasno, ako ne i opasnije od ovoga. Ovo je opasno zato što je ekstremno. Znači, ono pokazuje neke stvari, naravno i igrice ove koje forsiraju tu agresiju, one mogu da budu, ajde da kažete, nekad je to pražnjenje koje oslobađa deo naboja, ali svakako kroz to pražnjenje vi donekli usvajate taj način da je agresija rešenje. Ali, kažem, neku vrstu distance tu imate, samo je to ekstremno, ali na drugoj strani imate ovo svakodnevno koje ume da bude vrlo neprijatno, vrlo surovo. Kad vi čujete psovku na televiziji takvih razmera, pretnju, to u realitijima, kažem, ja to odavno ne gledam, ali svakako ne možete promašiti u medijima neke komentare, u novinama, šta se tu događa, da se tu, ne znam, gađaju ovim i onim, da razbiju glave. To, po meni je to opasnije zato što nam je bliže i to pokazuje pre nama, odnosno nekome ko nije mladima, koji nisu završili svoj razvoj, kako rešiti problem. Uzmi ciglu, razbij mu glavu. Eto. Da. Profesor, ajmo sad da pokušam da pomognemo ljudima. Vi to radite profesionalno, vi imate i, imate i ordinaciju u kojoj ljudi traže pomoć. Ajde da ne idemo u ordinaciju. Šta možemo da uradimo da izbegnemo tu vrstu uticaja iz društva? Dakle, da li je to neka vrsta smirenih razgovora, gledanje televizijske emisije, a Srbi najviše na svetu, poštovani gledalac, Srbi najviše na svetu gledaju televiziju. To ne tvrdim ja, dakle, to je istraživanje. Između 8 i 10 sati prosječan Srbin sedi i gleda televiziju, nema sopstveni život, nego gleda tuđe život. Nažalost, tako je. Da li je to praćenje programa druge vrste? Da li je to slušanje neke muzike koja smiruje čoveka? Da li je to pokušaj raznim tehnikama smirivanja mozga? Kako, na koji način sebi da pomognemo i ljudima pored sebe, pre svega deci koja pored nas rastu? Ratko, sve teška pitanja. Prvo, ja sam pobornik cenzure, to otvoreno kažem. Tu ćete lako naći kod mene sagovornika, ja bih masu toga zabranio. Tako je, ja sam za to, ja ne mislim, i to sam isto rekao na televiziji, ja ne mislim da je prostitucija tela, čak mislim da je blaža kategorija od prostitucije duše, što realiti za mene jeste. Tako je. I mislim da to treba da bude sankcionisano, zabranjeno. Ja to uopšte ne bi dozvolio pod jedan. Što se tiče, znači, sve te sadržaje koji donose to, sad filmove je teško, jer oni sad tu imaju neku dimenziju
ajde, umetničkog, ovog, onog šta je ovaj pisac hteo da kaže, ali ono što možemo, to je da ne dozvolimo ovo što je ovde u našem dvorištu, to mislim, to što se stvara ovde, da bi moglo da se sankcioniše, odnosno cenzuriše, da se stavi ili u neki okvir od 2 do 4 po ponoći, ili da već ukine se potpuno, zašto sam ja. Što se tiče ovih stvari, odnosa prema ličnog odnosa, šta mi možemo da uradimo. Imamo poplavu, izvinjam se, nećete zaboraviti, life coacha, profesora, to imate tih što uče kako se živi na svakom ćošku. Sad, onaj ko ne uspe u životu, onda uči druge kako treba da živi. Jeste, to ste isto dobro primetili i dobar ste mi šlagvor dali. Kad dođu ljudi, recimo, imaju neki problem, bilo kakav, banalan problem, evo ja sad, recimo, primjer od juče, jedan mlad momak koji ima problem u komunikaciji s ocem, ne ume da mu iskaže ono što ga muči, otac je po njemu prestrog, pregrub, nema sa njim tu vrstu bliskosti i sad on je došao na jednu seansu po savet. To je nemoguće. Znate zašto je nemoguće? Zato što svi saveti na nivou razuma se nalaze na nivou razuma i to će vam dati svako pametan, ne znam, neki dobar drug ili, ajde, to može da vam da i nastavnik u školi i stric, da kažu, eto to, pa budi fin prema njemu, reci mu šta te muči, pokušaj da uspostaviš komunikaciju. Stvari su tako jednostavne na izgled. Hoćete reći, profesora, da je razgovor vrlo važan? Jeste. Apsolutno u svemu? Jeste. I to je sve okej. Međutim, šta je problem, Ratko? Ne možete, da biste vi vladali agresijom, vi morate budete emocionalno pismeni. A emocionalna pismenost vam je kategorija, ja znam da, mislim, i dalje u svetu, pa i kod nas ima mnogo nepismenih i polupismenih ljudi na ovom formalnom nivou. Što se tiče emocionalne pismenosti, budite sigurni da je 90% sveta, ne našeg, nego svuda po svetu, emocionalno nepismeno. Šta to u par rečenica znači? U par rečenica to znači da nemaju kontakt sa sobom, ne znaju šta im je važno, ne znaju ko su, ne znaju samim tim ni šta treba u ovom svetu da urade da bi to realizovali i ne postavljaju adekvatno ciljeve. E sad, iz toga proizilazi more problema. Na vrhuncu, zato se to zove emocionalna pismenost, jeste prepoznavanje sopstvenih emocija i njihova kontrola. Znači, to je jedan proces. Mi pod kontrolom emocijama podrazumevamo šta? Evo, da vas ja pitam šta je kontrola emocija. Agresija, bes, ljutnja, to sve emocije. Da se suzdrži čovjek od toga. Odlično. Tako je, Ratko. To je prva asocijacija većine ljudi da je to taj, ali to što kažemo da je suzdržavanje, to je samo finalni deo. I to je problem, jer vi možete, i to su ti kontrolni mehanizmi u njihovom finalu. Kad vi mnogo dugo kontrolišete, vi ćete, taj sistem će negde procuriti. I onda će nastati kuršlus. To se zove, ajde da kažemo, ili potiskivanje, ili neka vrsta prigušivanja emocija. Ali ako vi stalno bivate pumpani i stalno prigušujete, taj balon u vama raste. Dakle, to je ono što mi podrazumevamo pod kontrolom, a u suštini to je samo finalni aspekt koji treba da proistekne iz prethodna tri. Prvi uslov za dobru kontrolu je da prepoznate emociju. Znači, ja kad pitam, evo moje kolege ovde da pozovemo i da ih pitamo koje emocije postoje, ja vam tvrdim da 90% ne bi znalo da vam odgovorim to pitanje. Ne bi znalo da ih nabroje. Zato što se mi time ne bavimo. U suštini, to je jedan aspekt koji vi morate sami da istražujete i da dolazite do toga, da napredujete u tom polju. Školsko obrazovanje vam to ne nudi, zato to kažem. A zamislite laike, da vi sad njega pitate, da ja njega pitam šta je razlika između tolerancije i nemoći, ili između opreza i brige, ili recimo između besa i ljutnje. Šta je razlika između recimo posvećenosti, bliskosti i intimnosti? To su sve emocije. To je sadržaj našeg života. Mi sa tim bazičnim elementima
mi smo potpuno, nismo familijarni. Znači, vi morate prvo da prepoznate emociju. Znači, šta ja sad osjećam? Ljudi kažu uzbuđen sam, to ne znači ništa. Nervozan sam, ne znači ništa. Napet sam, ništa ne znači. Vi možete biti napeti zato što ste anksiozni, uplašeni, zato što vas nešto brine, možete biti tužni, kasnite, možete biti negde, besni, nešto. Kasnite negde, možete biti povređeni, razočarani. To su sve emocije. A pazite, zašto je to važno? Zato što vi, svaka emocija je motiv, ona nas pokreće. Vi morate da prepoznate emociju da biste mogli da onda uđete u trag odakle ona potiče. Nijedna emocija ne nastaje iz ničega. Da probate da saznate kako je došlo do stvaranja te emocije. Nekad je to kompleks emocija koja dominira. Znači, vi morate da razumete sebe. To na izgled deluje složeno, jeste složeno kad malo dok ne uđete. Posle je to automatizam. Ja kažem, uspeh u toj kontroli je kad vi, u emocijalno pismen čovjek bi trebao sebe da razume tokom dana praktično 90% stvari koje je uradio, da ne kažem 100%, nije pretencijozno, ali da razume u toku dana što mu se dogodilo sve i da može sebe da objasni. Savršeno znam o čemu pričate, sad ću jednu, ispada kao da sam na onoj seći i kod vas, ali da podijelim to i sa vama i sa gledavcima. Kada sam u životu imao prve velike drame, i prva ta misa, one te virove i probleme i obračun, neko bi rekao slikovito sa demonima unutar nas, onda sam krenuo da, a sve kreće, naravno, vi to znate bolje od nas, od jedne misli. I onda sam išao da tragam kroz knjige. Koliko sam i pročitao raznih, potpuno bezvrednih, nešto vrednih. I vratio sam se nazad od prve, napravio taj krug i došao do one prve rečenice objašnjenja. To je sad ta tehnika koju sam pokušao da otvorim kao pitanje. Sve kreće od jedne misli, negativne misli, i koji je način da se to odagna, da prebacite prekidač na pozitivnu misao. Meni to bilo toliko jednostavno da je to je budalaština, meni kako, to je nemoguće. Idem ja i onda počinjem da se bavim s tom negativnom mišlju, što u stvari taj demon u nama i hoće da se mi bavimo tim, i to se širi, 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 to nema granice. Da bi ja nakon toliko vremena shvatio da je to upravo da prebacim, jednostavno ignorišem, a to je to što vi kažete da kontrolišete, da nađete kontrolne mehanizme. I da sad pređemo, imamo vremena, pored vaše profesije, profesora koja je, ja mislim, negde od antičkih vremena, ona je bila psihologija i sastavni deo filozofije. Naravno. I kao nauka ona se otvara, ako se opet ne varam, negde 19. vek, je li tako? Kada dobijamo velike ljude koji se tome posvećuju, u Austriji je to bilo, čini mi se. Imamo nešto što se zove duhovna strana ili duhovnici koji se bave našom dušom, a ne pripadaju psihijatrima. Tu, naravno, mislim na sveštena lica. I sada da povežem ovo što sam rekao sa onom rečenicom i čovekom koga svi spominju, koji o tome malo znaju, ali onda kaže otac stade i kakve su ti misli, takav ti je život. Nažalost, to je tačno. U kojoj meri je moguće i u kojoj meri će oni koji sada ovo gledaju da kažu dobro, sve to u redu, ali ja imam sa Bogom svoje, ostaviti psihologiju, ja to rešavam u crkvi, u kojoj meri se na taj način i ti ljudi, duhovnici, mogu da reše ove probleme. Da li to vera, da li to apsolutna vera, jer ona može tu da pomogne? Kako da ne, kako da ne. Ja sam dosta se bavio i teologijom i teologija je važan segment naše duše ili potreba naše duše i ne traje džabe toliko dugo. Ja verujem da je trajanje mera vrednosti. Tako da, ljudi koji napreduju u tom smislu, oni mogu mnogo toga psihološkog da razreše, mnoge psihičke probleme. Kamo sreće da smo mnogo više verujući, mi bi imali manje posla, mi psihijatri. Jer naravno, prosto dogma, vera, ona vam nudi odgovore na sva pitanja. Između ostalog i na to ko je kriv.
Nije važno ko je kriv, nepoznati su nam putevi Božji, a na vama nije da sudite. Nema besa, to nije vaše pravo. Vera, sve velike vere, nude jako dobre odgovore, jako, kad vas nešto muči, kad ste nešto posebno depresivni, vi kažete, pa dobro, Bog će pomoći, On zna zašto me, ne znam, stavlja u iskušenje, testira moju veru, ali kako je moj deda govorio, pa kad umre dete, kaže, pa dobro, Bog dao, Bog uzeo, to postoji kao narodna poslovica. Ali pazite koliko to donosi mira. Znate vi kako mi reagujemo na te neke stvari. To je strašno, to su burne reakcije velikog raspona na neke neprijatne stvari, jer mi smo takva bića. Nijedan bol nećemo, hoćemo samo zadovoljstvo u biću, u onome što smo mi. To je ono kad kažemo dete u nama. To dete u nama, to je istina u nama. Znači, mi nećemo bol. I mi da možemo, mi bi svaki bol izbegli. Ali bol je neminovan, jer ovaj život je naš limit. I onda u suočavanju sa tim, vera nudi odgovore. Zašto? Pa mora tako. Zgrešili smo, praroditeljski greh, Eva i Adam, proći će to, prevaziđite, izdržite, nosite svoj krst, kao što je nosio Hrist, bit ćete nagrađeni. Hoću da vam kažem, naravno da može doneti mnogo dobrog. Nezgodno je što mi u tome nismo dosledni. Kao i u ovom poslu koji ja radim, kad dođu, eto tako kao što sam pominjao, dođu ljudi i očekuju rešenje ovako. To ne postoji. To je put, to je proces. Vi morate da radite na sebi. Znači, i vera traži da budete posvećeni, da izdržite na tom putu. Ja kažem, mnogo verujućih mi dođe, ste pročitali Bibliju, to nisam. Ne možete tako, morate se udubite. Onda to ima efekta. Ako se posvetite, ako verujete, morate da imate duhovnika, jer mnogi pređu onu prelast, kako kažu sveštenici, pa onda, to je opasno za ljude koji su psihički nestabilni, da poveruju da su u kontaktu s Bogom i slično. To je druga priča, ali svakako uz dobrog duhovnika možete mnogo napredovati. Mislim da ovo što ste pominjali, live coachovi, to je po meni štetno, koliko god oni slali dobre poruke, oni mislim da je to da zavode ljude na pogrešan put. Ovaj život nije zadovoljstvo, to nije istina. Vi uvodite čovjeka u zabludu, dakle ne možete ga uvesti u neku vrstu, ne znam, šarene laže i reći da je to pomoć. Kakva je to pomoć? Laž ne može biti pomoć. Čovjek mora da se suoči sa istinom, istinom sebe, istinom ovog života. E to je ono što je loše. Dok na drugoj strani religija je prepoznaje bol, prepoznaje krst, ovaj posao koji mi radimo takođe. Ali kažem, mogu o tome dosta da pričam, ali pitali ste me to, pa odgovaram to. Samo bih rekao još nešto oko toga kakve misli takav život. Naravno, misli su veoma značajne. One su način, sad bi to bilo dugo da vam elaboriram, šta je to, čemu služe misli i šta je njihov, tačnije, razum. Razum je proizvođač, to je fabrika misli i um. Naravno, razum radi jednostavnije operacije, um složenije, da pojednostavim, ali oni proizvode misli. Misli treba da pomognu tom biću u nama, tom detetu, da se urazumi. A da biste to mogli, vi morate da razumete to dete u sebi. Morate da ga čujete. To je ono što vam kažem, kontrola emocija. Morate da čujete tu emociju, šta vam poručuje. A onda da testirate šta je, da li je to objektivno. Da li ako vas je neko popreko pogledao, je li to razlog da, ne znam, da mu lupite šamar. Moramo da se pitamo takve stvari. Znači, to je kontrola emocije. Da li sam ja u pravu? Da li ako mi je nešto neko loše uradio, da li je on loš čovek ili je učinio nešto loše? Ako hoćete najkraći put da nikad ne budete besni, da nikad ne budete destruktivni, probajte upravo to što ste rekli, da okrenete misao, ali kako? Pomislite da je taj čovek nekome možda brat, da je nekome roditelj, da je nekome dete,
da je on nešto dobro uradio. Probajte da vidite nešto dobro. Svaki čovjek ima nešto dobro u sebi. Ako vidite dobro, vi gasite agresiju. Ali to je problem. U tom naboju mi to ne umemo. To je vežba isto. Ali eto, to je najkraći put. Dobro, ali to je kad je ovaj personalni pristup. Dakle, ako mi imamo čoveka, ako imamo nekoga konkretno, ali šta kad je to opšte karaktera? Šta kad neko sutra treba da plati računa i pogleda novčanik, nema ništa? Da li malo ko, profesore, može da bude realni, da se tu smireno kaže, dobro, u redu, vidjet ću šta će da bude sutra, sutra je novi dan, ili neko da počne da urla, da na ženu, na decu, da brine, da ne znam šta radi? Sve to znam, i tu ste isto u pravu, kad vas to stigne, teško je održati balans, teško je održati mir. Zato se to i radi pre toga. Mi nemamo taj luksus, to je isto istina. Da vam kažem, bavljanje sobom jeste danas luksus. Kad se vi borite za opstanak, to sam ja 1000 puta pričao, i Freud je imao jednog svog polaznika, dolazio mu na psihoterapiju 2 godine, nije mrdnuo, nigde, nije napredovao ništa. Dok nisu otvorili temu novca, onda je shvatio da ovaj je faktički više gladan nego sit, da jede jednu kiflu dnevno da bi dolazio na psihoterapiju. Ne može se praznog stomaka mudrovati. To da se razumemo. Bazični nivo mora biti zadovoljen. To je problem ove države, ovog sistema, i to mora da se reši. Ali šta hoću da vam kažem? Ima i našeg udela u tome, u smislu, to je ta naša nespremnost da platimo cenu. Sad, kakva je to cena? Evo, sad da ne dužimo, ali svi znamo, nema posla. Ja koga god sretnem od nekakvih ljudi koji mi dođu i poslodavaca, oni opet kukaju, nema pravog čoveka. Evo, nudi mi platu, evo, ima i posla. Ili ovi koji rade neke fizičke poslove, neće niko da radi fizičke poslove. Ovi koji imaju firme pa traže neke stručnjake, kaže, ja dovedem, oni ne rade odgovorno, zabušavaju, nisu zainteresovani. Ja ne pitam koliko, ali platit ću. Hoću da kažem, moramo malo da se pitamo da smo mi spremni da platimo adekvatnu cenu da bismo sebi omogućili neki život. Ja ne kažem, ne opravdavamo ovu državu. Ova država je kriva. U kom smislu? Ne prihvatam, ne može bolje. Posao države, političara, vlasti je da nađu način. Naši političari... Zato postoje. Oni ne nalaze način, koliko, evo, 30 godina propast. To što imamo male skokove, padove, to je ništa. Realno mi nismo skrpili 5 godina dobrog života, ma kakvih 5, ja bih rekao ni 3-4, od tamo 90-ih. Znači, na tom nivou ima i ličnog udela, slažem se, uvek ima, na kraju ljudi tražite bolje mesto za život. I to se radi, šta da radimo, to je istina. Postoje li bolja društva za život, konkretno, dakle, mislim na ovaj mikroplanu, i mislim na ljude, takozvane duhovne vampire. Jel postoje takvi ljudi? Ja mogu da posvjedočim, ja sam jedva u životu se rešio od 2-3 koji dođu, vi to znate, znaju i naši gledalci o čemu govorim, i ne možete dođete do reči od njih, i onda se oni tu isprazne i olakšaju se i kažu doviđenja, i izađu mi i ostanemo sa tim strašnim teretom. Pretpostavljam da preporučujete da takve ljude izbjegavamo. Apsolutno. To je jako loše. Nezgodno je što kod nas postoji još jedna kulturološka smetnja. Mi vrlo teško umemo da kažemo ne. Paradoksalno, vrlo smo skloni da ekstremno reagujemo tim nekim destruktivnim činovima, ali u ovom među ovoj varijanti svakodnevne komunikacije mi vrlo teško, to je ta naša gostoprimljivost, to što nas uče, budite fini, budite dobri, ovamo, onamo. Mi nemamo razvijen taj mehanizam da bez ljutnje nekako rešavamo takve neke stvari. Ono, dođe mi neko popodne, ja sam mislio da odmorim, ali šta ću, čovjek je došao. Ne, ja sad planiram da se odmorim. Dođi sutra, kako mi tako baneš? Ali to su stvari koje kod nas još ljutnje ne postoje. I tako i sa tim vampirima. Oni dođu, zaposednu vam dušu, crpu vašu energiju, ali nekako kako sad da mu kažem da mi to ne radi, ili kako sad da nađem opravdanje, izgovor. Ne, kažite otvoreno. To nije u redu. Zašto mi... Čemu svrha ove priče?
šta sad? Da, tu treba imamo biti direktan. Vrlo direktan, jer ako izbjegavate, on će vas juriti, možda vas i stigne. Da, on locirao nas kao cilji. Tako je, jer oni se time, to je njihova hrana, lepo ste rekli, njima to znači, oni time dobijaju nešto, a vi gubite i samo se trošite. I još, ne preuzivam ja sad vašu ulogu, nego setio sam se šta treba izbjegavati ljude koji su negativni, a vrlo su sugestivni. I jedan primjer, čuveni profesor i psihijatar i šta sve nije bio, Jovan Rašković, mi je jednom ispričao, ja prosto nisam mogao da verujem, on je obilazio jednu bolnicu sa ljudima koji se leče tu, leče svoju psihu, neko bi rekao ludacima, i kaže, sretne u hodniku jednoga koji sedi i gleda kroz prozor i kaže njemu, profesore, veli, kako ste danas? Kaže, dobro se, kako si ti? I priča i on kaže, profesore, ja veli imam osjećaj, kaže, da vi mislite da smo mi ludi. I sad Drašković kaže, pa ne, vi ste tu došli da unapredite svoj život, ono pokušava da mu, kaže, veli, ja mislim da ste vi, kaže, luđi, kaže, od nas samo, veli, vi toga niste svesni, kaže, vi ispada da nas ovde lečite, kaže, a ni vi niste, veli. I kaže, profesor Dmitroviću, 3 dana se ja nisam mogao osloboditi, kaže, te misli, jer je taj čovjek meni na tako sugestivan način to, kaže, rekao. Da se ja sebe preispitivao nakon toliko godina, pa čekaj, šta ja radim, mislim, možda ovaj čovjek bravo. Ali dobro da ostavimo to. U svemu tome jako teško je doći do nečega što na kraju krajeva svaki čovjek teži, a to je sreća. Da li je sreća, profesore, trenutak? Da li je to neko trajanje? Da li je, ajde, neko kaže, sanjam da imam automobil koji vredi 50.000 evra i onda radi 10-15 godina i sedne u taj automobil i shvata da to u stvari nije sreća. Da je on propustio bezbroj trenutaka sa srećom. Kako to, da li postoji, a pretpostavljam da ne postoji, ali da bar približite način kako da čovjek bude srećan. Da li da živi sadašnji trenutak? Da, pa svakako da živi sadašnji trenutak koliko može. Jer ja ne verujem, to je isto, znate, to što kažu poruke life coacheva ili tih novih tehnika, te neopsihologije, nove new age. Mi ne možemo da živimo zaista u sada. Mi smo ljudi, mi smo biće koje žive u 3 vremena. To nam je dato našom samosvešću. Nama je nemoguće odstraniti ta 2 ostala vremena. Ali to ne znači da ne možemo više biti u fokusu u ovom trenutku. Spoznati da je život pre svega put, a ne cilj, odnosno ne niz ciljeva koje ostvarujemo. Jer tako nam život prođe u čekanju ostvarivanja ciljeva. Tada nastaje sreća. Mi smo tako ustrojeni. Kad ostvarimo veliki cilj, onda smo srećni. Ali sreća jeste pogrešan, ne sme biti cilj po sebi, ona nije održiva prvo. To je jedan kratkotrajni, afektivni doživljaj koji nam samo treba da bude naznaka da smo na nekom dobrom putu, jer naše biće se obradovalo. Normalno, treba biti kritičan u tome. Nekad možete biti srećni ako jedete slatkiše kilo dnevno, pa to nije baš dobar put. Zadovoljstvo i sreća to nije isto. Nije isto. Zadovoljstvo je jedna bolja kategorija i mislim da čovjek treba da teži zadovoljstvu, ali ne zadovoljstvu, jer vidite, zadovoljstvo je procena da su neke naše potrebe zadovoljene na nekom solidnom nivou. To znači da vi možete biti zadovoljni svaki dan, srećni retko. Ako živite od sreće do sreće, pa vaš život će izgledati kao skok, onako sa jednim rupama u vremenu. Znači, moramo naučiti da nađemo zadovoljstvo, ono banalno i već potrošeno u malim stvarima, ali to jeste istina. Naš život jesu male stvari. Svaki dan čini naš život. I tom zadovoljstvu treba težiti. Sreću ja ne podržavam, jer sreća je varljiva i može da povede ljude, između ostalog, i ta narkomanija i cela ta priča. To je ta neka junjava za svetim gralom, te neke nirvane, prečice do sreće. Imamo mi to u prirodi, ali moramo s tim da se borimo. Moramo da se vratimo na ono što je svakodnevica i da tu nađemo zadovoljstvo. Postoje li zli ljudi? Određeno rođenjem, ajde, neko će reći
sudbinom. Postoje li ljudi koji imaju potrebu da čine zlo i na taj način se hrane ili su takozvane sotone sa religijskog stanovišta tumačene? Moje uverenje, ja verujem u dobro u ljudima, a u pojedinačnom čovjeku ne bi mogao da tvrdim, jer postoje ti ljudi, opet ni mi ne znamo, biološki predisponirani, mi kažemo, uklonjen im je moral na rođenju, amputiran. Biće da postoje ljudi bez tog nekog odnosa prema drugom čovjeku, znači neempatični, jednostavno gledaju čovjeka kao što bi gledali u stolicu. I naravno, kad vi nemate empatiju, vi onda radite sa čovjekom ono što radite sa neživim predmetom i mi to definišemo kao zlo. U to zlo verujem, a inače verujem da zaista dobro u čovjeku vlada. Svi smo mi nastali iz neke ljubavi, da ne zvučim patetično, ali neko je nekog voleo pa smo mi stvoreni. Neko nas je pazio i odgajio, opet iz neke naklonosti. Verujem da dobro apsolutno vlada, ali zlo mislim da postoji u ovim dimenzijama na kojima govorim. Možete li da, sad, ajde, pitam vas, ali odnosi se na celu profesiju, možete li da čoveka koji odluči da se ubije, da ga sprečite da se ne ubije? Ja sam pomalo... Vi ste i psihoterapeut. Yes. Ja sam pomalo jeretičan kao i vi i reći ću vam jeretičan, da to nije popularno reći u ovom poslu. Ja verujem da onaj ko je decidiran u tome nije nemoguće ga sprečiti. To sam video mnogo puta i to je tako. Na sreću, takvih nema mnogo. Oni su u ozbiljnoj manjini. Mnogo je veći broj onih koji su u tome kolebljivi, nesigurni, koji šalju poruke nekog alarma, poziva za pomoć. Tu se može nešto napraviti. To je tipa, dođu kod vas, profesore, ubiću se, ne mogu ovo više da izdržim i tako dalje. Tako je. Ili pokušavaju suicide koji su, ajde da kažem, nedovoljno letalni, znači nešto blago, sad to je ružno reći, ali malo kao da naprave jednu scenu koja je dramatičnija nego što bi bilo da naprave neku drugu vrstu problema i onda to ima smisla kao ne čuju se međusobno, to sam isto imao. Pa ja sam govorio mojima da mi je loše, recimo ovi mladi, oni ništa ne slušaju, onda sam ja rešio da, ne znam, da se samo ubijem, ali to biva sa nekom šakom tableta kod kojih ne možete to. I to oni negde poluosvešćeno znaju, ali to bude signal i tu se može pomoći. Ali imao sam isto tako slučajeve raznih ljudi koji kažu, ja sam to, recimo jednu gospođu pamtim koja je rekla, ona je bila ozbiljnim godinama, ona kaže, pokušala je suicid, ali nešto se je isprečilo. Mislim da je isto tako bilo neko sečenje vena, nešto slično, ali spasili su je. Ona kaže, pa vi mene možete pokušati da lečite, možete me zatvoriti, ali vidite, ja nemam više nikog. Moji su prijatelji pomrli. Ja ne vidim razlog da živim. Nisam depresivna. Prosto, ja sam završila svoj posao. Ja odavde kad izađem, ja ću to uraditi. I to je baš paradigmatičan primjer ljudi koji, to su takozvana bilansna samoubistva, gde čovjek napravi neki račun i kaže dosta. Ta žena živjela sama, pretpostavljam. Ona je bila u domu, staračkom domu, ali nije u njoj bilo loše. Ona je imala sve to, ali ona u jednom trenutku vidjela da njen život nju više ne zadovoljava, ne ispunjava, a zaista nije bila depresivna. Vi kad s njom pričate, ona to govori kao da je onako odlučila, eto, da, ne znam, kupi, ne znam, kompjuter. Kao da prosto vidite jednu razumnu odluku. To nije popularno pričati, ali teško je reći kad je suicid patologija, a kad je... I da, mislim, da li postoji razuman suicid? Mi imamo... Profesore, da li je depresija uvod u suicid? Odnosno, da li je ona neminovnost suicida? Depresija ne vodi nužno u suicid, ali rizik od suicida
se značajno povećava. Znači, 20% ljudi sa ozbiljnom depresijom završi samoubistvo. Znači, depresija i ne samo depresija, nego duševne bolesti, šizofrenija, paranoidna psihoza, bipolarni afektni, znači, teže duševne bolesti predstavljaju ozbiljan, jako veliki rizikofaktor za ovaj suicid. Ali mi imamo depresiju kao epidemiju, profesor, to je... Svakako da, naravno, pa i deo... To je posljedica svega ovoga o čemu pričamo celo vreme. Tako je, tako je. I svakako dobar broj ljudi ovi koji su učinili suicid. Suicid je nekad stvar afektivnog reagovanja, trenutnog impulsa, ali ne mali broj ljudi koje vidimo i ove priče po novinama, to su ljudi koji su imali ozbiljne psihičke probleme. Da li depresiju rađa jedan događaj ili stanje? Pa to nikad nije događaj. Događaj može da bude samo povod, ali to jeste jedan proces, jedna sklonost, jedan ili psihološki ili biološki, mora da postoji ili jedan ili drugi osnov da biste vi ušli u depresiju. Znači, psihološki kad kažem, to je jedan pogrešan odnos prema sebi, dugogodišnji, sa visokim standardima i nikad jurite kao mačka svoj rep, nikad niste dovoljno sebi dobri, nikad vam dovoljno ljubavi od strane drugih, to je jedna psihološka priča koja nije dobra i vodi depresiji i imate ovu biološku predispoziciju gde se regrutuju te teže depresije. Svakako, od jednog događaja se ne može postati depresivan, morate biti prethodno, da kažemo, osetljivi i onda se dogodi taj klik. Da li vi, odnosno vaša profesija, lečite depresiju? Da, da, lečimo. Depresija jeste zalečiva. Ja uvek kažem, u medicini niko ništa nije izlečio, jer je to restitucija ad integrum, vraćanje na početno stanje. Medicina se bavi zalečenjima. Samo Bog leči. Dakle, depresija jeste zalečiva, ona može da se reši kod većine slučajeva. Imate naravno veliki spektar tu, mnogo velike razlike u formama depresije, ali generalno možemo reći da to može kod većine da se reši. I za sam kraj, profesore, a vezano je sa ovim što ste rekli, problem je veliki što mi još uvek imamo tu društvenu svest, ako neko ode kod psihijatra da komšilu kaže taj je lud, ono ga ide kod psihijatra. Pa istina je, to postoji dalje. Ja primećujem manje... Znači, otvaramo se u tom smislu. Otvaramo se i postaje polako... pa ja bih rekao polako, malo primećujemo da mi imamo i tu mentalnu higijenu kao neku vrstu teme o kojoj se razmišlja, da ne idemo samo na preventivne preglede tela i peremo ruke, a duša možda bude i prljava, čađava, zapuštena. Mislim da se i to polako javlja i ljudi koji imaju, nažalost, to je vezano dosta sa novcem i dostupnošću tih usluga, govorimo o psihoterapiji pre svega, taj deo se ozbiljno razvija i mnogo ljudi dolazi na psihoterapiju, stvarno mnogo, a kod psihijatra, mislim i psihijatri su psihoterapeuti, ali kad imate ono što mi kažemo, da li dolazite na psihoterapiju ili dolazite na pregled za lekove i slično, znači ili medicinski tretman, tu već ti ljudi malo i dalje postoji ustezanje zbog dijagnoze, zbog toga svega što to nosi. Psihoterapija je onako malo blaža stvar, to je kao razgovori. Razlika između psihologa i psihijatra je što prvi ne koristi tablete, a ovaj drugi koristi, ili tako? Tako je, psiholog završi na filozofskom fakultetu psihologiju i on ne može da daje lekove, ne zna, nema tu medicinsku osnovu znanja, a psihijatar naravno završi medicinu pa specijalizira psihijatriju i onda naravno daje lekove. Profesore, mnogo vam hvala na ovom razgovoru. Molim. Poštovani gledalci, ako smo vam bar malčice pomogli, ako ništa drugo da razmišljate drugačije i promenite misaone tokove o svom životu, o delovima svog života i ono što se događa oko vas, bit će nam drago. Vidimo se za 7 dana.